ja mislim da mi svi učestvujemo voljno u tome što nam, da kažem, formiranju tih novih tržišta. Recimo sa Airbnb mi smo stvari od naših stanova napravili kapitale, naravno sa stvarima kao što je ovaj Lyft, Uber smo od automobila isto tako na kapital, od slobodnog vremena koje provodio na kompjuteru isto tako smo napravili kapital za sebe. Prema tome mi smo svesni i voljni učesnici toga. Znači ne bih rekao da smo mi to od nekoga eksploatisani. Ali ono što je ključno da bi se to razumelo, to je sistem vrednosti koji održava kapitalizam i koji stvari čini od nas da smo to voljni, ne kažem saučesnici, nego učesnici u stvaranju tih novih kapitalističkih tržišta. A to je sistem vrednosti da je glavna stvar, jedina stvar često, to je bogatstvo. Naravno, to ima puno propagande i ne uzimam suvišno ozbiljno, recimo kad vi govorite o Davosu i Švabu, mislim oni već 10 godina pričaju tu istu priču sa nultim efektima, ali što je najzanimljivije, što nisu to nulti efekti ljudi koji ne mogu da naprave efekte, nego su to nulti efekti ljudi koji očigledno neće da naprave. Jer recimo, kada se sada po prvi put, kad se postavlja pitanje u Americi većeg oporezivanja bogatih po dohotku i naročito bogatstva, onda očigledno odjedan put vidimo da te priče iz Davosa, da se govorilo kao nejednakost je najveći problem i tako dalje, odjedan puta se više zaboravlja. Te su priče, mislim, po mišljenju bile više upućene javnom mnjenju da se pokaže da su jednostavno i čak taj najbogatiji svesnija da je nejednakost suviše visoka i da hoće nešto da urade o tome, ali kad vidite kad su na bilo šta, kada pokušate zaista da se nešto urade, oni su protiv toga. U neku ruku možda je to i greška, jer oni ne vide da ako odbijaju tako stalno se bilo šta poboljša, oni će kraju svoju političku situaciju dovesti do toga da mogu da imaju, da kažem, revoluciju kao što je bila u Čileu ili tako nešto.